Mihajlo Đurić, učenik petog razreda osnovne škole Sveti Sava, osvojio je drugo mesto na republičkom takmičenju učenika osnovnih škola iz tehničkog i informatičkog obrazovanja u disciplini papirnog modelarstva. On kaže da ovo takmičenje za njega nije bilo teško. Ja spadam u disciplini papirnog modelarstva i tu smo pravili neku korpicu. Tu je trebalo da što nam oni daju taj papir, mi da ga iskotiramo i da ga prenesemo na naš papir. Kako dobijete ovako papir i šta onda treba da uradite? Imate makaze? Da, imamo makaze i sve pribor i mi treba da ga iskotiramo, odnosno da ga dimenzionišemo, prenesemo na naš papir i sve ćemo i sklopimo tu maketu. Jana Vlatković je takođe učestvovala na ovom takmičenju. Njoj je praktični deo bio teži od pismenog. Imali smo tehnički crtež, prenesemo na papir, isečemo, linijerom presavijamo i zalepimo. Gde si ti pogrešila? U testu ili u praktičnom delu? Pa u praktičnom delu. U praktičnom? Jer je nama bio zadatak i da napravimo plan rada i algoritam. Takmičenje je održano prošlog vikenda u Nišu, a učestvovalo je 70 učenika iz cele Srbije.